Gošća 61. izdanja emisije Svoj na svome sa Nenadom Milenkovićem je glumica Sonja Damjanović. Popularna Novosađanka ugostila nas je na gostujućem terenu u kafiću bioskopa Roda Cineplex, jer su vlasnici njeni dugogodišnji prijatelji sa kojima se druži i u svom gradu. Glumica koju je proslavila uloga sestra Mire iz serije Naša mala klinika pričala nam je o tome kako se prilagođava na brzi tempo Beograda, podsjetila dana kada je svoju prvu ulogu ostvarila u filmu Emira Kusturice Crna mačka, Beli mačor i seriji Gorčina Stojanovića Lisice, fenomenalnih iskustava sa snimanje serije Naša mala klinika u Sloveniji, čijem se nastavku i dalje nada. Ja dolazim u Beograd dugo, ali nemam neko baš moje omiljeno mesto, ima puno mesta koje volim. A ovo smo mesto izabrali zapravo ovaj bioskop, zato što moji prijatelji koji drže ovaj bioskop u Novom Sadu su napravili Arena Cineplex, koja nam je u trenutku kada su ga otvorili bio jedini bioskop u gradu koji smo imali. Smo mi u Novom Sadu bili jedno 10 godina uopšte bez bioskopa. Tako da, eto, zahvalim s njima, a i stvarno mi je ovde jako lepo. Privatno dolazim u Beograd, dugo godina već. I što se tiče posla, pa šta ti kažem, tu i tamo radim. Zato što snimanja koja jesu, uglavnom RTS, ali ne snimamo u Beogradu. Tako da, konkretno, zbog samog posla i ne toliko često, ali privatno baš mnogo često. Pa rekla sam ti nešto malo prije dok smo pričali, stvarno mislim da ne možemo svi da živimo u Beogradu. To bi bilo onako dosta čudno. Mada ti kažeš da imamo tu tendenciju, primećujem, to je nažalost tako, ali ja sam iz Novog Sada i volim moj grad. I roditelji su mi iz Novog Sada i nekako odlučila sam da ostanem tamo. Radim tamo u Srpskom narodnom pozorištu, mada sam ja slobodni umetnik. Tako da trenutno igram u Somboru i u SNP-u što se tiče teatra. Tako da, eto, mislim, kad god je prilika dođem, ali meni su Beograd i Novi Sad toliko blizu u stvari. To je stvarno sat vremena vožnje. To je, mnogi Beograđani kažu da je to nekako da su to ovde relacije dnevne u koje provedeš u putu, tako da je stvarno blizu. Pa ubrzaniji ste od nas mnogo. Ali dobro, to je i priroda grada i ovo je jedini milionski grad. Ne znam za Niš sad koliko ima stanovnika, ali stvarno se baš osjeti razlik. Baš se osjeti. Meni je to zanimljivo, zato što mi je drugačije i uvek kad promeniš pa nekako sad malo nekako drugačije živiš. Ali sam primetila posledne 3-4 dana u Beogradu da se budim, kao gde treba da idem, šta treba da uradim. Nekako imam već taj osjećaj da negde kasnim. Stvarno je brži grad, a ne mogu kažem da mi to ne prija. Mislim, lepo mi je kao promena. Lepo mi je. Ne bih mogla stalno tako da živim, jer naš vojvođanski mentalitet je drugačiji. Mi smo navikli, da li zbog ravnice, da li zbog načina na koji živimo, da smo malo usporeni. I to je stvarno stvar mentaliteta, pretpostavljam. Ja sam se na glumu, na Akademiju umetnosti u Novom Sadu upisala jako mlada. Imala sam 17 godina. To je bilo tada, je to moglo. Mislim da sad više ne može, posle trećeg razreda srednje si mogao da konkurišeš na Akademiju. Ej, pošto ja nisam kao klinka htjela da budem glumica, nije mi to bio san. Moji su profesori, ja sam nekako mislila da ću nešto društveno da studiram, psihologiju, književnost, nešto tako. I za vreme srednje škole smo radili u školi jednu predstavu i moj profesor književnosti je meni predložio, on je spremao za prijemne tada neke đake iz drugih škola da ja pokušam jer je mislio da imam talenta. I pošto ja nisam imala šta da izgubim jer imam još četvrti srednje, meni to nije bilo nekako naporno toliko i baš me radovalo. Tako da sam probala i primili su me. To je, meni sve bitno u životu, neke vrlo bitne stvari koje su mi promenjene u životu se dešavaju dosta brzo. Da, onako, nekako odjednom. Tako da sam ja onda paralelno išla četvrti srednje i prvu godinu akademije, jer je mama
naravno, kao i sve mame, mislim i hvala joj na tome. Mislila da li će se to meni dopasti, neće, pošto nisam to nešto dugo planirala. Pa kao da vidim gde sam što se toga tiče, nije mi dala da ne završim srednju. Međutim, već na prvoj godini akademije ja sam se potpuno zaljubila u naš posao i nekako počela da otkrivam šta je to. I negde na trećoj godini fakulteta sam bila baš apsolutno sigurna. Mislim, bila sam baš jako mlada, ti sa 17 godina ne znaš ništa ni o sebi mnogo, a kamoli o tome da sad praviš neke druge likove. Ali, recimo da je meni bila ta treća godina fakulteta, to je naša Akademija umetnosti, onako neka prekretnica što se tiče glume. Tako da, eto, to je ono, neka priča o počecima. Posle toga sam počela da radim u Srpskom narodnom pozorištu i u Narodnom pozorištu Sombor. To je eto, onako baš momenat sreće. Radili smo na četvrtoj godini akademije jedan ispitni film, naš kolega s klase, pošto sam ja kod Bore Draškovića završila glumu. I mi smo jedina intermedijalna klasa, sad je vodi Nikita Milivojević, ima 10 glumaca i 5 reditelja. I Atila Kovač je snimao neki ispitni film koji smo, TV Vojvodina je tu pomagala i jedan sada, nažalost, moj pokojni prijatelj Josip Jez, on je čuveni šarfer i snimatelj, bio na televiziji Novi Sad. Njega sam tad upoznala, on je s nama radio taj ispitni film i posle je radio sa Kusturicom i pošto im je trebala mlađa medicinska sestra, on se to mene setio i oni su me pozvali na casting. To mi je bio i prvi casting u životu. Ja sam snimala 3 dana, to je bila mala uloga, igrala sam medicinsku sestru. U Pančevu smo snimali u nekom muzeju. Pa meni je to, jako sam se uplašila, imala sam jako veliku tremu. I pamtim to iskustvo, sećam se onako apsolutno svega, to su ti prvi utisci kada si na ogromnom filmskom setu gde ima jako mnogo ljudi i to je stvarno kao ulazak u novi svet. A ti to nikad nisi video. Ja sam pre toga snimila samo ovu ispitnu dramu. Tako da, baš pamtim to po velikoj tremi koju sam imala i po tom nekom uzbuđenju i jako mi je to bilo, baš sam bila radoznala, jako mi je bilo zanimljivo da sve pratim šta se tu dešava. I sa Emirom mi je saradnja bila odlična. Stvarno, vrlo smo se lako dogovorili oko toga šta to treba da bude. I to je prošlo baš onako dosta lepo. Tako da, to je eto prva onako uloga koju sam imala filmska, a meni baš znači. Što se tiče TV produkcije, da, Lisice su mi bile prva serija sa Gočinom Stojanovićem. Mislim da je to bila 2002. godina. Da smo to tada snimali, Gočin i ja smo se znali iz pozorišta već. I to smo snimali uglavnom u Beogradu sve. I divno nam je bilo, onako baš jedna dobra ekipa, mladi glumaca. Jako smo se lepo družili. I evo, to je serija, sad sam baš čula da se ponovo skoro reprizirala. A mislim da je ovo sad već neki peti put da se reprizira, što znači da je vrlo uspešno. Naša mala klinika je ono, prekretnica u ovom televizijskom radu, s obzirom da mi je to prva glavna uloga u seriji. I do sada, moje najlepše televizijsko iskustvo, mi smo snimali tu seriju sa prekidima, pošto smo sve snimali u Ljubljani. Tako da smo odlazili tamo na 3 nedelje, pa se vraćali, pa za 3 meseca ponovo odlazili da dostavimo epizode, nekih 5 godina. I za tih 5 godina mi smo se, ta naša osnovna ekipa, nas 10 koji smo igrali u svakoj epizodi, toliko sprijateljili, oni su stvarno meni kao neka mala ono, profesionalna porodica. Njih kad vidim i Nedu i Bodu i sve njih, toliko sam mladena, toliko se obradujem. I ne samo da ja to kažem, to je i Neda Arnelić rekla da joj je najlepše televizijsko iskustvo, a ona snima od, ne znam, koje je 11. 12. godine. Stvarno baš posebno. Bili smo, uslovi su nam bili divni, bili smo smešteni u jednoj
kući gde je svako imao svoju sobu. Imali smo ključ, ono, baš kao da smo svi živeli zajedno. Baš smo se mnogo družili, jer to je... serije se uglavnom snimaju kod nas. Mislim, nismo mi, nažalost, toliko finansijski dobrostojeća zemlja da možemo da se izmestimo gde god želimo, nego uglavnom je to u Beogradu. I onda uglavnom posle toga odiš kući. A ovde si u inostranstvu i ti hteo ne hteo, ti si sa tim ljudima sa kojima si ceo dan. Tako da je to kao neka mala vojska. Ustaješ, odlaziš na snimanje, jedeš zajedno, vraćaš se, družiš se. I to mi je, eto, baš jako bih volela. Drago mi je da sam bila svesna dok smo to radili, da se dešava meni nešto potpuno posebno. I bila sam na tome vrlo zahvalna i jako bih volela da mi se to iskustvo još onako nekad ponovi, jer stvarno je... Da se toliko sprijateljimo i da se toliko lepo družimo, svi kažu da je to vrlo neobično. Ja jesam imala lepo iskustvo na snimanjima, ali ovde je baš bilo posebno. Ajde, vrabac, skini mi se i pokaži mi se. Gospođo, šta radite? Ajde, sačekajte ispred vrata, ko vas je zvao? Neverovatno, ovaj. Neverovatno. Sestra Miro, dođite u ambulantu da previjete jednu groznu ranu. Zeko, nemo što sam, a? Šta je, nelagodno ti, a? Nije, nego onako. Ajde, pa svi smo naši. Polako, samo molim te, polako. Čekaj, sad će vidjeti. Ajde. Evo mi je pacijent. Pa evo ga. Pa gde? Pa evo ga, sestra Miro Vrabac, upoznajte se. Da, tačno. Nesite, doktore Vrabac. Ne mogu do njega. Dajte, ja ću imam duže nokte. Ajde, kakve nokte, sestra Miro? Doktore Vrabac, ovo će možda malo da vas zaboli. Ma čekaj, ovo ne može se ovaži, pa da to samo spadne. Ovo su vam hladne ruke. Polako, molim vas. Evo, zalepilo se na dlačicu. Pa zalepilo se ga. Jesi, ja sve ti. Doktore Vrabac, samo dišite, idemo. Jedan... Jau! Jau! Evo, pa na flasteru uopšte nema krvi. Nema, evo, da. Ali ima 3/4 mojih dlaka. To će brzo da vam narasti. Što se dlaka tiče, sumnjam, jao. Vrabac, ovo izgleda fantastično. Nisam. Ne može bolje zarasti? Ma nemoj, ba. To da je to lice neke bebe, da. To bi već davno zarasto. A ovo je bruh 40-godišnjaka, Mirko. Ovo izgleda fantastično za tvoje godine. Jo. Ali stavit ćemo još jedan flaster, čisto zbog psihološkog učinka. Dajte, sestra Miro. A gde su flasteri? Pa evo ih. Malo. Što ste ih pakovali ovako po tri? Nisam ih ja pakovao i ne pitajte gluposti, dajte flaster. Ma, Vrabac. Evo, doktore, ja, je samo ja to trenutak. Nema, samo polako. Ma grejte ruke, molim vas. Pa čekajte, pa. Jel ima neko flaster? Pa šta je tebi bilo? Jel vas neko udario? Ma nije, sam sam probao preko Vesinog pulta. Šta si radio? A iznenadio sam se. Iznenadio si? Kako si se iznenadio? A vidjet ćete sam. Ja jako volim humor Srđana Miletića. Ja mislim da je on izuzetno duhovit i meni ništa to ne smeta. Tako da, i on to zna pa me često uzima na tapet. Zna da mu ja neću zameriti kad smo u nekom malo većem društvu. Zna da sa mnom nema tih problema. On je stvarno izuzetno duhovit i to je... Ja se stvarno o tome smijem. Kompaktne bicikle na rasklapanje i električni bicikl koji sa jednim punjenjem prelazi do 22 km. Idealne za izlete, letovanja i držanje u stanu. Možete naručiti na telefon 065 3982 403. U nastavku razgovora Sonja Damjanović otkrila nam je kako još uvek čuva zube koje je nosila u seriji Naša mala klinika, kako reaguje na specifičan humor kolega Srđana Miletića i Branka Đurića Đure, kako su je svakodnevno satima šminkali za ulogu u Golube u seriji. To da joj je nagrada na Fedisu najdraža do sada, iako je dobitnica nekolicine drugih, ali i da toliko uživa u svom glumačkom poslu da bi ga radila i besplatno. Ja sam za zube saznala tek u Ljubljani. Ja uopšte nisam znala da ću imati zube. Zato što sam gledala, ili je to, mislim,
moderno rečeno franšiza, dakle Đura je snimao istu seriju i u Sloveniji sa slovenačkim glumcima, pa u Hrvatskoj. Zato smo mi snimali u Ljubljani jer je tamo bio set i mi smo se menjali, slovenačka ekipa, hrvatska ekipa, pa mi. A ja sam gledala samo hrvatsku verziju u kojoj moju ulogu igra Jadranka Đokić. Ona nema zube. Tako da nisam očekivala tu situaciju. Ona me je zatekla kad smo stigli u hotel i ostavili stvari, došli su po mene neki ljudi da mi kažu da treba da odem kod zubara da ostavim otisak zuba. Ja sam pomislila da se možda u nekoj epizodi dešava da mi neko slomi zube, da nešto tako se događa u scenariju. Nisam ni pitala dok mi zubar nije objasnio, koji priča samo slovenački, tako da se mi nismo baš dobro razumeli, da ja to treba da nosim. I onda sam pitala Đuru i on je rekao da, kao to su ti zubi. Mislim, meni to, nisam imala ništa protiv. Malo mi je trebalo jedno desetak dana da se naviknem, da govorim pravilno sa njima. Još uvijek ih čuvam, stoje u kutici. Mi se i dalje nadamo nekako, zato što nam je toliko to bilo lepo, da ćemo nekako možda snimati još nekih 10 epizoda nekada. Jer je neko vreme postojala priča oko toga da bismo mogli neki specijal da uradimo. Tako da, čuvam ih. On je toliko tu imao, nije samo on režirao. Režirao je još jedan slovenački reditelj koji mu je pomagao, jer on stvarno nije mogao toliko vremena da provodi na setu, jer je radio i ove ostale verzije, tako da su uskakali jedan drugom. Šta je meni tu još, baš si me podsjetio, bilo vrlo zanimljivo i dragoceno vrlo. Što sam radila, baš Srđana Miletića se pomenuo, pa Đura, Boro Stjepanović, Boda Ninković, koji su baš onako izrazito komičari, to sjajni komičari. Ja do tada nisam radila komediju. I baš se onako, sam se par puta osjetila, da kao glumac se sklonim, gledam njihove scene, onako sam pokušavala da naučim što više, da vidim na koji način oni to radi. Đura je stvarno izuzetno duhovit. I on ima, to je neverovatna harizma, on je kod nas igrao u trećoj sezoni, tako da je on sa nama i glumio. Igrao je psihijatra. Baš nešto posebno. To je ono, sa tim se rađaš. To ne može da se nauči. Dakle, nije, mislim, jeste stvar glumačkog talenta, ali još jedne posebne vrste harizme i talenta. Tako da, što se tiče režije, on je stvarno, oni su u Sloveniji, mislim, ta cela ekipa, prvo što su bili toliko uigrani, jer su već snimali dva puta ovo isto što smo i mi radili, apsolutno su ljudi znali gde su i šta rade. I to je, mi smo jako brzo snimali, mi smo recimo za dan i po snimali epizodu. To je, dakle, kako ti daju plan gde, kada treba da snimaš scene, koliko sati ti ih tada snimaš i tada i završiš. Što se meni prvi put desilo sa snimanjem, jer uglavnom na snimanjima dođeš pa čekaš. Znaš da treba da radiš to što treba da radiš, ali ne znaš tačno koliko će trajati. Ovde se to apsolutno zna. Znaš šta, drago mi je što igram tako uloge u kojima je potrebna i transformacija. Ja to volim. Mislim, u pozorištu to često radim i prija mi to. Da nisam baš u svoje ime, da promenim i boju kose i da izgledam drugačije. I kada mi je Miroslav Lekić dao tu ulogu, zapravo nisam razmišljala da ćemo biti tamnoputi, bilo bi logično da je tako, ali nisam, nije mi to prvo palo na pamet. Međutim, na setu, to je onako prvo iskustvo sa ozbiljnim šminkanjem, pošto stvarno su nas šminkali, mene recimo sati su me trenirali, jer smo snimali leto, i morali su da nam treniraju i telo. Znam da je bilo jako toplo i nismo smeli uopšte da se pipamo, da se ne bi razmazali, to je... Ali i farbala sam se, da, za tu ulogu u crno. I
I tu seriju pamtim stvarno kao jedno baš odlično iskustvo. Tri sezone smo mi do sada snimili. I eto, ja se nadam da još nismo završili, jer je Đorđe Milosavljević stvarno napisao odličan scenariju. I ta naša priča, pošto vidim i da je serija gledana i da je vrlo uspešna, može da se nastavi. Svi ti likovi još imaju nešto da kažu. E sad, naravno, to... to zavisi od financija, tako da vidjet ćemo, ali nekako mislim da će biti. To mislim da će biti. Da, jedna vojvođanska priča. I to smo snimali u Novom Sadu. Prvi put sam snimala u Novom Sadu. I epoha, zapravo i prvi put te godine, to su 40. 50. 60. I ja nisam očekivala, mislim da niko od nas nije očekivao. Mi smo znali dok smo to radili da imali smo osjećaj, ti nikad ne znaš dok snimaš kako će sada neki finalni proizvod kao glumac. Da ste imaš neki osjećaj. Ja to u pozorištu imam bolji osjećaj dok radim o rezultatu. Ovdje na snimanju nisam baš sigurna, ali negde smo očekivali da će biti dobro. Eto, tako se ispostavilo. Drago mi je zbog TV Vojvodine da je napravila jedan tako značajan projekat i tako lep projekat, jer ta televizija je stvarno kvalitetna i može mnogo tog, a dugo još od bombardovanja, nažalost, kada je srušena zgrada televizije i sve to, mislim, već i znate šta je bilo, se nisu dešavali projekti. Ja ne mogu kažem da baš mnogo gledam televiziju, znam da su imali državni posao uopšte, mislim, bilo koju. To je, eto, bio baš odličan projekat gledan. I dakle, ovo je, znači, baš onako ozbiljna igrana struktura. Njima je to bio veliki, stvarno veliki zadatak. I lepo je prošlo, ja se nadam da će nastaviti u tom pravcu. Meni je stvarno, moram da vam kažem vama iz Fedisa, ovo najdraža nagrada. To može da zvuči ovako i onako, pošto jesam dobijala dosta nagrada u životu. Od Sterine, pa preko i Zlatne mimoze u Herceg-Novom filmskom festivalu i u Nišu. Da li sam ja možda bila premlada ili... Eto, svako nekako život mu ide, osjeća svoj život u nekom pravcu. Meni se uglavnom dešavalo da kad dobijem nagradu, onda to, da li je pozorište, film, uglavnom ne radim sljedećih godinu dana uopšte. A možda i duže. Ali osjećam da je ovo ta koja je ono, koja će baš da bude srećna. I jako sam zahvalna, pošto nekako te uloge koje sam radila u serijama, mi najviše znači upravo to zbog toga što sam ti pričala, me podsjećaju na neko lepo provedeno vreme sa nekim meni dragim ljudima, na neki meni baš lep deo života. I sve ih stvarno, sve volim. Sve te serije koje sam radila volim. Od Lisica pa do Vera. I volim da snimam serije. To možda... Eto, kao često to nas glumce pitaju, šta kao više voliš da radiš, uvek mi dajemo te. To pitanje je vrlo nezgodno, pošto teatar i film nemaju mnogo toga zajedničkoga, opet imaju. Ali je to teško kratko objasniti, da ne daviš ljude koji te gledaju, koji to ne razumeju. Ja sam sada u nekoj životnoj fazi, već neko vreme, da najviše volim da snimam serije. Tu se nekako najbolje osjećam i tome se najviše radu. Tako da, nadam se da ćemo se vidjeti sljedeće godine. Ja ću svakako da dođem na vašu dodalu. Ja jako volim da gledam serije. I najviše volim da ih gledam kada već se snime, pa mogu da gledam epizodu za epizodom. To često radim. Tako da sam vrlo upućena u od danskih, koje su fenomenalne sada, do američkih serija, do raznih. Stvarno, baš gledam serije. Više volim da ih gledam nego filmove. Sasvim nam je dovoljno da imamo jedan festival serija. Ja se nadam
da će ovo neko da čuje ko može da utiče finansijski na pomoć vašem festivalu, koji je stvarno jako značajan. I mi mu se glumci posebno radujemo, zato što u serijama stvarno imaš i više uloga, znači mnogo više ljudi učestvuje. I nama je to vrlo značajno. I dovoljan je zaista jedan festival serija domaćih, samo da ako može bude i što glamurozni i što eto veći, ali ne mislim da je potrebno da ih ima više. Mislim da je tvoj festival baš onako mera. Ja sam zadovoljna. Zadovoljna sam. Prvo, zato što stvarno volim moj posao. Baš me ispunjava. I to je najvažnija stvar na svetu. Da stvarno radiš ono što voliš, od toga nema ništa lepše. Ja bih ovo radila i besplatno. Mislim, tako da i zahvalna sam tome što ja kao slobodni umetnik već 20 godina i dalje u ovom poslu postojim. Mislim da meni veća nagrada od toga ne treba. Jer da je lako, nije. Dosta me mladi glumaca pita kako, šta. Ja stvarno nemam savjet, s obzirom da sam iz Novog Sada i da ne sanjam o nekim inostrancima, ako to misliš, i nekim međunarodnim filmovima, Hollywoodima. I to nikad to nije bio moj san. Moj san jeste ono prvo i osnovno teatar koji me vrlo zanima i njime se bavim. Zaista, od kad sam završila akademiju. Tako da, samo bih volela da nemam više velike pauze, jer one su za glumca nešto što je stvarno jako strašno. To u jednom trenutku prestane toliko da utiče na tebe, ali razumem kada si mlad koliko je to strašno. Eto, to mi je onako jedina želja.